izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Danas je petak, proleće je, lep dan. Znaš ko se najviše raduje tome? Da pogađam ili... Ne. Pogađaj. Đaci u školskim klupama, dakle, sećaš se kad krene proleće, onako ulazi sunce u učionicu, svi jedva čekaju nešto. Još ako imaš skraćene časove, ih milina. Ali mi se sada pitamo na koji način može da se zadrži pažnja dece tokom nastave. Sa napretkom tehnologije čini se da im je teško zadržati fokus, te je na prosvetnim radnicima ne tako lak zadatak. Da. Kako zainteresovati učenike? To je pitanje. Da li je došlo vreme za obrazovnu reformu? To su samo neka od pitanja za našu Bojanu i njenu sagovornicu. Bojana, evo došla su izgleda neka nova vremena i nove generacije. Pa je li važi ona izreka ponavljanje majka znanja ili postoje i neki drugi zabavniji možda načini za učenje? I kako da pomognemo učiteljima i nastavnicima u tome da što bolje zainteresuju decu za nastavu? Ako mene pitate, ta izreka uvek važi i moram samo da se nadovežem na početak da kažem da se ja radujem petku jednako kao i đaci. A što se tiče odgovora na vaše poslednje pitanje, iskreno, ja ga ne znam. Dakle, nova su vremena, nove generacije, profesori, nastavnici i učitelji imaju jako težak zadatak. I evo, ja ću baš sada razgovarati sa jednom učiteljicom Sandrom. Sandra, dobro jutro. I dakle, odmah na početku da vas pitam, dakle, na koji način nastavu učiniti zabavnijom? Dobro jutro, pre svega i sa moje strane. Pa, zabavnija nastava svakako postoji. Ono što deci treba da bude, jer mislim, nekako važno, jeste da i mi te sadržaje koje oni uče nekako učinimo pristupačnim i učinimo zabavnim. Sad mi se trudimo da kroz igru i kroz neke različite prigodne načine prikazivanja tog gradiva nekako njima to približimo, da njima to bude pre svega zanimljivo. Jer je važno da ono što nauče, da znaju da treba da primene i na koji način mogu da primene u svakodnevnom životu. A da to opet bude nekako zanimljivije. To je najvažnije. Da li je onda možda došlo vreme za obrazovnu reformu? Pa po mom mišljenju mislim da jeste. Pre svega, kada kažem obrazovna reforma, pre svega moje mišljenje je da bi možda trebalo smanjiti malo obim gradiva. Današnjoj deci, evo ja konkretno imam učenike prvog razreda i ono što primećujem jeste veliki manjak pažnje i koncentracije na časovima, slabiji fokus i nekako potrebno nam je više vremena za sadržaje koji su nam negde u planu i programu da ih nekako i obradimo i da oni to usvoje. I svakako mislim da će sve, mislim, sve će se to stići, ali treba njima nekako to malo pojednostaviti, smanjiti kako bi to što usvajaju bilo trajnije. Dakle, oni već u prvom razredu imaju problem sa fokusom. Šta je uzrok tome? Pa mislim da je uzrok tome onako, kako bih rekla, razvoj te tehnike i tehnologije koji nam je učinio danas sve vrlo dostupnim, a za vrlo kratko vreme. I nekako ne traži našu pažnju, ne traži usmerenost neku, kako bih rekla, dugotrajniju. Već dolazimo do informacija na brz način, uz nekoliko klikova i onda sve to smanjuje i našu potrebu da se fokusiramo na nešto i da budemo nekako istrajni u tome. A to je ono što kod njih u ovom periodu, pogotovo prvi razred, zahteva razvoj i istrajnosti i upornosti. A tehnika nam ne ide na ruku kad je sve to u pitanju. Kako onda da idemo u korak sa tom tehnologijom? A da opet ne preteramo i da škola ostane ono što je nekada i bila? Tako je. Pa mislim da je negde pravi recept da nekako nađemo meru u svemu tome. Da i tu tehniku i tehnologiju primenjujemo u našem radu, u našoj nastavi, ali dozirano i da učenike učimo da nekako shvate šta je važno od svega toga što im se nudi. I da nekako znaju da prepoznaju šta treba da usvoje, čemu treba da teže, a šta od svega toga nekako i nije možda toliko važno i nije negde značajno za njih u tom nekom smislu. Kažite mi, evo ja i kad sam ušla kod vas, prvo sam zapazila ovu tablu, da li su tabla i kreda, onaj standardni sistem koji smo mi poznavali, da li je to sad već palo u zaborav? Pa polako pada u zaborav, da, ali svakako ih mi učimo i tom nekom načinu kako se ranije sticalo znanje, kako se radilo ranije u školama i mislim da su oni negde u velikoj prednosti što danas imaju mogućnosti da na ovakav način prate nastavu i usvajaju gradiva na jedan zanimljiviji način. Tu moram da kažem da je jako važno, mislim, važan je naš pristup, na koji način mi pristupamo sadržajima. Dakle, mi negde moramo da iznalazimo kreativne načine i načine na koje će njima ono što treba da nauče biti nekako prijemčivo, da oni shvate i da jednostavno razumeju zašto nešto uče.
Mislim da je njima to danas jako važno, da shvate da ono što ovde uče, da im treba za život, a ne za ocenu. Upravo sam to i htjela da vas pitam, da li mislite da i prosvetni radnici imaju dobar pristup? Da li prosvetni radnici idu u korak s ovim vremenom ili prosto dođu da odrade, što bi se rekla? Da. Pa ne bih rekla da dođemo i da odradimo. Svako od nas se trudi na svoj način i u skladu sa svojim negde, naravno, a svi imamo određene kompetencije odgovarajuće za ovaj posao. Ali naravno da svako od nas prilagođava način rada i sklopu odeljenja koji ima. Tako da u tom smislu negde prilagođavamo, pratimo učenike i njihov tempo rada. Tako da u tome smo negde, čini mi se, svi saglasni. Sandra, ono što još moram da vas pitam, vi ste mlada učiteljica, ali imali ste i generacije pre ove, pa da li tu primećujete razliku kada govorimo o deci? Tako je. Pa iza mene je jedna generacija i mogu da kažem da već evo 4 godine je razlika među njima. Mogu da kažem da primećujem onako jednu priličnu razliku. Upravo se odnosi na ono što sam prethodno rekla. To je da je njihova pažnja znatno manja, da zahtevaju brzu smenu aktivnosti, da ne može dugo pažnja da im bude na jednoj stvari, već moramo brzo da menjamo sadržaj, odnosno tok radnje, da im nekako na različite načine to gradivo približavamo u tom nekom smislu. Fokus im je isto slabiji. Treba im više vremena da se gradivo koje usvoje nekako zadrži tu i da oni to nekako procesuiraju onako kako treba da bi zapamtili, da bi sutra mogli da primene. I ja vrlo često na času imam utisak da su oni neke stvari razumeli i shvatili, ali onda već sutradan kada treba to da primenimo u nekim, tako je, primerima, zadacima i tako dalje, zapravo tek onda vidim koliko im treba vremena da se to nešto slegne, a mi već treba da pređemo na, recimo, nešto drugo. Tako da je to ona priča sa početka da treba malo smanjiti obim gradiva. Evo ovdje konkretno, vi ste danas već imali jedan čas od 45 minuta, sada je drugi u toku. Kada primećujete već da se njima ta pažnja gubi? Dakle, da li mogu da izdrže tih 45 minuta da su konstantno fokusirani? Pa 45 minuta konstantnog fokusa je teško dobiti. Dakle, prvi čas, evo mi smo sada u prepodnevnoj smeni, prvi čas je njihova pažnja na nekom najvišem nivou, jer još, mislim, odmorni su došli, mislim, spremni za rad i tako. Već tamo negde drugi čas počinje da opada pažnja, nakon drugog časa dolazi veliki odmor, oni se malo vraćaju ponovo u svoja neka prirodna stanja, malo doručkuju, popiju neki sokić, nešto, tako da treći čas već početak bude kako treba i posle već nekako bi im trebalo nešto drugačije od mislim, sedenja i zahteva koje mi ovde imamo u školi. I da li možda imate neki savet za roditelje, jer čini mi se, evo, možda ćete se složiti sa mnom, da i roditelji nekada umeju da preopterete decu brojnim aktivnostima van škole. Tako je. Pa oni jesu, da, pogotovo evo sad kada su krenuli u prvi razred i kada je susret u ovoj prvoj godini njihovog obrazovanja, negde treba da bude na fokusu taj sadržaj škola i tako dalje. Mislim da ih treba rasteretiti nekih, da kažemo, dodatnih aktivnosti i pustiti ih da im nekako škola bude primarna. Ali naravno uvijek sam i za neke sportske aktivnosti, to apsolutno podržavam. Ali negde da sve to bude rasterećeno i da nekako prate njihove želje i njihove potrebe. Jer mislim da je to jedini recept da oni u tome budu uspešni, da se trude i da nekako to za njih bude onda ono što treba. Deca na kraju krajeva ipak treba da budu deca. Tako je, treba da budu deca. Hvala vam, Sandra, mnogo. Evo, odgovorili smo na neka pitanja. Ovo je jedna jako bitna i važna tema kojom verujem da ćemo se baviti i u budućnosti. A mi smo razgovarali sa ministarkom prosvete, Slavicom Đukić-Dejanović, i nju smo pitali šta to treba promeniti i na koji način nastavu učiniti interesantnijom đacima. Pa hajde da poslušamo šta nam je ona rekla. Moderne tehnologije i sam način pripreme časa izuzetno značajan, pošto je program već predvideo šta čas treba da da detetu. Onaj ko priprema čas, dakle nastavnik, mora voditi računa o kreativnosti i inspiraciji dece. U zavisnosti od uzrasta to je uvek različito, ali ako nastavnik uzme u obzir potrebu deteta da njegovo interesovanje i njegova kreativnost bude deo sadržaja metodske jedinice, mislim da ćemo dobiti neuporedivo bolji efekat. Evo. Zahvaljujemo se Bojani, njenoj gošći, ministarki Đukić-Dejanović, i držimo fokus duže od 45 minuta, iako je petak. Da.